Poučne priče, čarobnjakove ovce. Peter Uspenski, učenik mistika i filozofa Gurdžijeva, školovanog u istočnjačkim manastirima sa egzoteričnim karakterom, a koji je obeležio početak nove duhovne ere Zapada, čuo je svog učitelja kako govori. To zapisao pa objavio u svojoj knjizi U potrazi za čudesnim. Među ostalim, to se nalazi i priča o bogatom čarobnjaku i njegovim ovcama. Ta mala priča zapravo je priča o ljudima i njihovom shvaćanju sebe i svoje okoline. Bio je jednom jedan bogati čarobnjak. Živao je duboko u planinama i šumama, a imao je hiljade ovaca. Bio je veoma škrt. Nije želeo unajmiti pastire, niti je hteo podići zid ili ogradu oko pašnjaka na kojem su pasle njegove ovce. Posledica toga je bila da su ovce često zalutale u šumu ili gore na planinu, padale u jaruge i tako dalje. Često su bežale jer su dobro znale da čarobnjak želi njihovo meso i kožu i vunu, a bio je težak posao pronaći ih u prostoroj šumi. Tako je on gubio mnoge ovce. Napokon mu sinu ideja. Zašto ne bih iskoristio svoje znanje, svoju čaroliju? Hipnotisao je sve svoje ovce i sugerisao im, pre svega, da su besmrtne. I da im se ne nanosi šteta kad su oderane. Da bi im naprotiv bilo vrlo dobro, pa čak i ugodno. Drugo, sugerisao je da je čarobnjak dobar gospodar koji toliko voli svoje stado, da za njih spreman učiniti sve na svetu. I na trećem mestu sugerisao je da ako im se uopšte išta dogodi, to se neće dogoditi baš tada. U svakom slučaju, ne tog dana. Pa stoga, nisu imali potrebe o tome ni razmišljati. Nadalje, čarobnjak je sugerisao svojim ovcama da ne uopšte i nisu ovce. Svim ovcama je rekao, nećete biti poklani jer niste ovce, pa se ne trebate bojati vratiti kući. Trebate doći rano, pre mraka. Jednoj ovci je rekao, ti si čovek, ne trebaš se bojati. Samo će ovce biti ubijene i pojedene, a ne ti. Nekoj drugoj ovci rečeno je, ti si lav, samo se ovce boje. Oni pobegnu, oni su kukavice. Ti si lav, više bi voleo umreti nego pobeći. Ne pripadaš ovim ovcama. Dakle, kad su ubijene, to nije tvoj problem. Na taj način svakoj ovci pričao druge priče. Još uvek su videle kako se druge ovce ubijaju, kolju, ali to nije bila njihova briga. Neko bio lav, neko tigar, neko čovek, neko... Niko nije bio ovca, osim one koju su ubijali. I dalje su se ubijale ovce, ali jedna od ovaca će razmišljati. Ja sam lav, nisam ovca. Ovce će sigurno ubiti. Kad je ubiju, drugi će razmišljati. Bio je samo ovca, mi smo ljudi. I nije bio samo ovca, već glupa ovca, koja je pre mislila da je lav i nikad nas nije slušala. Mnogo smo se puta svađali. Ti si ovca, mi smo ljudi, to znamo bolje. Prestani rikati, to ti neće pomoći. Na taj način, bez držanja slugu, čarobnjak upravljao hiljadama ovaca. Odlazili bi u šumu po hranu, vodu i vraćali se kući, verujući uvek u jedno. Ubiće neke ovce, ali ne nas. Ne pripadamo ovoj rulji. I od tog dana nije nestala ni jedna ovca. Zapravo se od tog dana ni jedna ovca nije pronašala poput ovce. Neko je rikao poput lava, neko se ponašao kao čovek, i niko se nije bojao da će biti isečen, ubijen. Samo pitanje nije bilo važno. A čarobnjak ih je svakodnevno kasapio za hranu. Možda su rikale poput lavova. To nije bilo važno. Ipak su bile ovce. Otada više nije imao problema sa svojim ovcama. Nikada više nisu pokušale pobeći. Već su tiho čekale vreme kada će čarobnjak odlučiti ubrati njihovo meso i kožu.